Najpre morate krenuti od infrastrukture koja mora biti na odgovarajućem nivou održivosti i kvaliteta, a onda razmišljamo o nabavci onih ostalih resursa koji su neophodni za funkcionisanje. Što se tiče nabavke tih naših potrebnih resursa za naše funkcionisanje, pre svega mislim na lekove, ostala medicinska sredstva koji u većini slučajeva u okviru centralnih javnih nabavki nekako funkcioniše. Retko se dešavaju situacije da dom zdravlja u nekom kratkom vremenskom periodu ostane bez odgovarajućih preparata za zbrinjavanje svojih pacijenata, pa oni budu upućeni na privatnu nabavku uz kasniju refundaciju od strane doma zdravlja. Ali to je sve zbog inertnosti u okviru sistema javnih nabavki. Na to ne možemo mnogo da utičemo, ali moram pozitivno da se izrazim, za sada relativno dobro funkcioniše. Što se tiče ostalih preduslova, pre svega kada razgovaramo o infrastrukturi, poznato je našoj javnosti da smo u prethodnih par godina dosta napora i dosta finansijskih sredstava utrošili na investiciono održavanje naših objekata, odnosno zanavljanje, rekonstrukciju onih više propalih objekata i s ove distance gledano, mislim da većina naših objekata, to su naše ambulante, su u dosta solidnom infrastrukturnom stanju. U narednom periodu su planovi da se naše terenske ambulante, njih nije veliki broj, to je 4 njih u Krupcu, Belom Polju, Visočkoj Režani i Temskoj, da se u narednom periodu izdvoje sredstva za njihovu rekonstrukciju. Nisam siguran da će to biti moguće u ovoj godini. Što se tiče opreme, ona je uglavnom obezbedjena. Prošle godine smo imali zadnju veliku nabavku jednog savremenog ultrazvučnog aparata za potrebe naše ginekologije. Ostala oprema koja se koristi u svakodnevnom radu se redovno zanavljava, tako kažem, na neki način kao i potrošni materijal, tako da tu nema problema. I u ovoj godini je planirana nabavka te sitne opreme. Akcenat u ovoj godini smo usmerili u pravcu zanavljanja one, kako je zovu u tom kalendaru nabavki, kancelarijske opreme. To nije nabavka kancelarijske opreme za potrebu uprave doma zdravlja, to je zanavljanje one kancelarijske opreme u ordinacijama naših ambulanti.